Care nebeski, utješitelje duše, istine koji svuda pristan i sve ispunjavaš, riznice dobara i davaoče života, dođi, useli su nas i očisti nas svake nečistote i spasi blagi duše naše, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i uvijek i u vijeku i u vijeku, amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Oče, blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi ovo sabranje, jer si svet svakda sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Časni oci, draga braćo i sestre, draga djeco, pomaže Bog. Imam zadovoljstvo i čast da, evo, po četvrti put poželim dobrodošlicu našem dragom ocu Milošu Vesinu ovdje kod nas u Bari, u naš saborni hram, i da zablagodarim proti što drži svoje obećanje da je novembar mjesec rezervisan za Bar i za Crnu Goru. Ne treba protu Miloša predstavljati, nije prvi put dakle ovdje kod nas. Znamo da dolazi iz Čikaga, paroh u Lansingu pri hramu Svetog Arhangela Mihaila i redovni profesor na Bogoslovskom fakultetu Svetoga Save u Libertyvilleu kod Čikaga. Večeras će nam prota govoriti na temu uticaj bogosluženja na cjelovitost tijela, duše i duha. Nakon izlaganja oca Miloša imat ćete priliku i vi da postavite pitanja. Oče Miloše, dobro nam došli, izvolite. Bolje vas našao, hvala. Časni oci, draga braćo i sestre, draga deco, sve što se dogodi posle prvog puta postaje na neki način tradicija, tako da ovaj moj četvrti dolazak u ovu sredinu može na neki način da bude i jubilarni. Zašto pominjem tu reč? Upravo zato što je svaki naš dolazak u hram, a mi smo ovdje ipak u okrilju hrama, na neki način jedan svojevrsni jubilej. Jer mi vazda nešto proslavljamo svaki put kada smo u hramu, a pre svega proslavljamo milost Božiju. Milost Božiju koja ne može, a da nema svog uticaja na celovitost ljudske ličnosti. I zbog toga je akcenat ovog našeg večerašnjeg zajedničkog promišljanja upravo na toj reči celovitost ili jedinstvo, harmonija. Mi danas živimo u vremenu i tekako prisutne šizofrenije, to jest podvojenosti, pre svega mnogih segmenata našeg života, ali se, nažalost, ta šizofrena situacija vrlo često prenosi i na teret naše duše. I vidjet ćete kroz ovo naše večerašnje putovanje, jer će to biti praktično jedno svojevrsno putovanje, koliko je to moguće za ovih sat vremena, i kroz liturgiju i kroz ostale svete tajne, kako zapravo bogosluženje ima cilj da vas postavi tu celovitost tela, duše i duha. Jer koliko god mi insistiramo na tome da čovjek treba da vodi računa o svojoj duši, sve ono što kao hrišćani činimo u ovome životu je nemoguće
bez naše telesnosti. Vi da biste učinili ma kakvo dobro delo, vi morate da imate noge kojima ćete krenuti ka nekome da biste nešto učinili. Vi morate da uposlite svoje ruke da biste za nekoga nešto pripremili, uradili, da biste nekoga zagrlili, da biste nekoga utešili. Kakav je sada odnos svih tih na izgled izdvojenih elemenata ljudskoga bića, dakle tela, duše i duha, a u vezi sa bogosluženjem? I najbolji primer za to jeste vrhunac bogoslužbenog života ili žila kucavica, kako je o tome jedan mudri episkop iz druge polovine 20. veka često govorio kada bi kazivao o liturgiji, da je to zapravo žila kucavica našeg crkvenog života. Nije ta podeljenost na svetovno i duhovno od juče. Ona je vazda bila prisutna u ljudskom rodu, u svim civilizacijama, u svim kulturama. Jer nemojmo brkati pojmove kulture i civilizacije. Ako čovjek malo bolje pogleda kako su pojedini teoretičari takozvanih ciklusnih kretanja istorije ili krugova kroz istoriju govorili, svaki put kada jedna određena kultura dođe ka svome zalasku, ona se pretvara u civilizaciju. I mi danas živimo u jednom vrlo, vrlo interesantnom vremenu, interesantno to je malo rečeno, nedovoljno jako, zato što nije samo interesantno, nego je po mnogo čemu i rizično i opasno, ali u svakom slučaju ovo je jedino vreme koje je nama, Bogom, dato, e da bismo se u tom vremenu spasavali svoju celovitost. Jer nemojmo zaboraviti da mi kao pravoslavni hrišćani ispovedamo našu veru u vaskrsenje naših tela. Samo se setite one priče o bogatašu i Lazaru. To nije nikakav slikoviti opis. Tu se ne radi o nekom prenosnom značenju. Ne, radi se upravo o opisu onoga stanja koji će čovjek i posle napuštanja ovoga života moći da oseti. Zašto? Zato što ono što čovjeka čini čovjekom, moć osjećanja, moć pamćenja i moć komunikacije, nikada ne prestaju. Počinju još u životu živog, a nerođenog deteta u takozvanom prenatalnom periodu, kada dete u bilo kom, ponavljam, bilo kom segmentu trudnoće ima osjećaj, moć zapravo osjećanja, pamćenja i komunikacije. To najbolje znaju trudnice. Na koji način one na jedan zaista čudesan i tajanstven način, ali uspostavljaju kontakt sa tim u njima živim bićima, mada još uvek i nerođenim. Dakle, Hristos je došao upravo da bi, kako to u jednoj katavasiji pevamo, sastavio ono što je rastavljeno. Pre svega, čoveka rascepljenog i rastavljenog da bi doveo u jedinstvo. Evo jedne na izgled priče, ali nije priča, nego je odlomak iz pouka svetog starca Varsanufija Tavatijskog iz Tavatijske pustinje iz 6. veka. Naime, živela su dvojica velikih i čuvenih ispovednika, Varsanufije i Jovan, koji su u onom periodu, periodu 6. veka, imali verovatno najrazvijeniju korespondenciju sa ljudima širom sveta, ondašnjeg starog sveta. Svi su im se obraćali.
Oni nikada direktno nisu odgovarali na ta pisma, nego su uvek diktirali odgovore igumanu tog čuvenog manastira, isto tako slavnom starcu Seridu. I to su bila pitanja iz svih oblasti života. I jednom prilikom jedan, danas bismo ga nazvali hrišćanski orijentisan biznismen, poslovni čovek, je uputio pismo starcu sa sledećim pitanjem. Kaže, starče, ja bih hteo u svemu što činim i što jesam da ostanem dosledan svojoj veri, da budem hrišćanin. Ja imam sledeći problem. Ja imam najveće vinograde u našem kraju. Ali kažu ljudi da ja imam najbolje prese za grožđe. Moj prvi komšija, zato što se naši vinogradi sučeljavaju, je Jevrej. I on, znajući za kvalitet mojih presa, pitao me da li može on svoje grožđe da mulja u mojim presama. I ja sada ne znam da li ja kao čovek hrišćanin mogu da dozvolim njemu, Jevrejinu, da on svoje jevrejsko grožđe mulja u mojim presama. Pa te molim za odgovor. I starac odgovara ovako, preko igumana Serida. Kaže, dobro je to što želiš u svemu da budeš hrišćanin. Moj savjet je sledeći. Prvi sledeći put kada vidiš da Bog šalje kapljice kiše sa neba, a ti sa jednog kraja tvoga vinograda, tamo gde ti je imanje i kuća, ti brzo kreni da trčiš do kraja, do onog dela gde se tvoj vinograd dodiruje sa vinogradom tog Jevrejna. Pa ako slučajno primetiš da Gospod šalje kapi kiše samo na tvoj deo, a ne na njegov, nemoj ništa da imaš sa njim. I onda mu kaže, ko si ti da ograničavaš Božiju ljubav? Bog svojim suncem obasjava sve nas. To prepusti njemu. Prema tome, ti drži zapovesti, živi onako kako ti hrišćansko srce zapoveda i zakon koji je urezan u tvome srcu, a što se poslova tiče, sve dok je sve časno i pošteno, slobodno trguj sa bilo kim, Gospod te ničim ni u čemu ne ograničava. Vidite, vrlo često mi imamo mnogo uža, nazvao bih čak i sa petija nekako, shvatanja. Mnogo smo više ograničeni, smatrajući, ne, ovo se sme, ovo se ne sme. Sva sreća da je naš Bog, Bog širine, Bog slobode, Bog milosti i Bog ljubavi. I upravo sve te elemente nam On projavljuje kroz svetu liturgiju. Upravo da bi povratio našu celosnost, to razuđeno i rastureno jedinstvo. Prve reči na početku ne samo liturgije, nego svakog bogosluženja. Početak velike jektenije i na liturgiji, i pre toga na večernju i na jutrenju, je uvek isti. U miru Gospodu se pomolimo. Čovek bez mira ne može ništa. A svi smo svedoci toga da savremeni čovek danas kipti od nemira. Pogledajte šta se dešava danas u svetu. I mi očekujemo neki mir da bude postignut između onih koji sami sa sobom nisu razrešili mnoga pitanja, koji sami u sebi kipte od nemira. I ono što mi doživljavamo kao mir, vrlo često su samo politička primirja između perioda sukoba. Može to da traje i decenijama, ali pravi mir zapravo dolazi od Boga. I mir je osnovni preduslov da mi možemo na bogosluženju da budemo ono što bi trebalo da budemo. Zajednica sabrana u svetoj liturgiji.
I ako pratite pažljivo reči velike jektenije, vidjet ćete da su sve naše potrebe zapravo zagrljene već u toj početnoj molitvi. Molimo se za mir, za blagostanje celoga sveta. Molimo se za ovaj sveti hram i za one koji verom, pobožnošću i strahom Božijim ulaze u njega. Za episkopa, odnosno mitropolita, te nadležne crkvene teritorije, mitropolije ili eparhije. Molimo se za narod, a interesantno da je pravilan izraz zapravo ne narod, nego rod, za rod naš. I mi tu ne ograničavamo Božiju ljubav, naravno, kako bi smeli ono što je neograničeno da ograničavamo. Mi uvek mislimo na sav rod ljudski i kažemo rod pravoslavni, to je naša vaseljena. Sve ove naše podele koje postoje, koje jesu značajne za nas u ovom kratkom istorijskom hodu kroz vreme i prostor. Pa onda postoje ljudi koji za sebe kažu da su Japanci zato što žive na teritoriji Japana, oni su Rusi zato što žive na teritoriji Rusije i tako dalje i tako dalje. Ali u suštini postoji rod. Mi se molimo za rod. Isto kao što, ako čitate pažljivo crkvene tekstove, vrlo često se pominje izraz rasa. To nema nikakve veze sa sociološkim izrazom o različitim rasama. Postoji samo jedna rasa, ljudska rasa. Sve ostalo su zapravo veštačke podele i veštačke tvorevine. Molimo se da nas Gospod izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti, te gobe. Molimo se za one koji plove, za one koji putuju, za bolesnike, za paćenike, za sužnje, izgnanike i za njihovo spasenje. I na kraju pominjemo, na kraju velike jektenije, Presvetu Bogorodicu. Ali kako? Pa kažemo, pomenuši Presvetu Vladičicu, našu Bogorodicu i Prisnodjevu Mariju. Sami sebe i jedni druge, i sad dolaze najvažnije reči, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Da li je sav život naš sažet samo u ta dva sata nedeljom pre podne na liturgiji, pod uslovom da redovno dolazimo na liturgiju? Ne, sav život naš. I kada izađemo iz crkve, i kada smo na poslu, i kada smo u svome domu, i kada smo među prijateljima, sav život bi trebalo da bude posvećen Hristu. I to ne znači apsolutno nikakvu podeljenost, ne. Hristos je došao da objedini, jer sve ima svoje mesto, i rad, i odmor, i zabava, i razonoda. I sve to može da bude, i trebalo bi da bude prožeto molitvom, da sve bude blagosloveno. A onda, u daljem toku liturgije, pred Trisvetu pesmu, kada hor peva Svjati Bože, Svjati Krijepki, Svjati Besmrtni, pomiluj nas, sveštenik čita ovu molitvu: Ti sam, Vladiko, primi Trisvetu pesmu iz usta nas grešnih i poseti nas blagošću svojom, oprosti nam svako sagrešenje voljno i nevoljno, osveti duše naše i tela i daj nam da ti u svetosti služimo u sve dane života svoga. Svetosti ne biva bez tog jedinstva duše i tela, i tu se duh podrazumeva kao onaj gornji sloj duše. I onda pred čitanje Svetog Evanđelja, u tom prvom delu liturgije, vi koji redovno dolazite ili manje više redovno na svetu liturgiju, možete da uočite, ili već to i znate, da liturgija ima dva dela. U prvom delu mi se mnogo čemu učimo. To su delovi koji su izmenjivi,
pa se posle takozvanog malog hoda pevaju tropari i kondaci koji su uvek drugačiji, pesme posvećene onom svetom koga tog dana proslavljamo. I mi se učimo nečemu. Onda dolazi čitanje iz apostola, prva velika pouka i najvažnija pouka, čitanje iz Evanđelja. Reč Božija se nama dariva. I sada, pred čitanje Evanđelja, govori se ova molitva: zapali u srcima našim, čovekoljubivi vladiko, neprolaznu svetlost tvoga bogopoznanja i otvori oči uma našeg da bismo razumeli tvoje evanđelske propovedi, jer si ti prosvetljenje duše i tela naših. Znači, opet primamo evanđelske pouke i poruke kroz svoju celovitost i dušom i telom. Ali se molimo za bistrinu uma, zato se kaže otvori oči uma našeg da bismo razumeli. Razumeli kako? Ne na jednom kognitivnom nivou. Dobro, ja sam sada razumeo šta mi je rečeno i šta sa tim? Ne. Nego da bi ono što sam čuo moglo da me prožme skroz. E da bih, izišavši iz hrama, pokušao da to sprovedem u delo. Pre nekih 10 godina bio je jedan skup besednika u Grčkoj. Pa su pozvali čuvene besednike sa svih strana Grčke, i sa severa i sa juga, da dođu. Nije to bilo takmičenje, nego smotra besednika. I onda su pozvali jednog sveštenika iz jednog malenog sela negde u provinciji, za koga kažu da je veoma, veoma čuveni besednik, ali da njegova svaka druga beseda, svake druge nedelje, traje otprilike 5 do 7 sekundi. Šta može čovjek da kaže za 5 do 7 sekundi? On bi u jednu nedelju propovedao nikad duže od 7 do 10 minuta, a onda iduće nedelje, kada bi pročitao evanđelsko začalo, tekst određenog dela iz evanđelja, onda bi svojim vernicima rekao: a sada, posle liturgije, idite i sprovedite ovo u delo. I zato je potrebno samo 5 do 7 sekundi da se to kaže. I zbog toga je on postao poznat, zato što je to činio godinama i decenijama, i to selo je bilo na glasu upravo po revnosti tih njegovih parohijana koji su bili nadahnuti upravo takvim načinom njegovog propovedanja. Ali naravno da je on pre svega među njima živeći propovedao i svojim životom. Onda dolazimo do takozvane druge molitve vernih, gde kažemo: i opet i mnogo puta tebi pripadamo i tebi se molimo, blagi i čovekoljubivi, da pogledavši na molitvu našu očistiš duše naše i tela od svake nečistote telesne i duhovne. Zašto se sada tako često i u jednoj dinamici vrlo intenzivno pominje to očišćenje duše i tela? Pa zato što se pripremamo posle tog prvog, hajde da ga nazovemo poučnog, obrazovnog dela liturgije, za onaj važniji deo, osvećujući deo, za kanon Evharistije, za tajnu na tajnama, a to je sveto pričešće. Da bismo zaista bili očišćeni, jer ono što nas čisti, to je Božija milost i Božija blagodat, Božija ljubav jednom rečju, što nas naravno ne oslobađa od obaveze da učinimo barem maleni napor u tom pravcu. Ali koliko god se mi trudili, koliko god se molili, koliko god postili, ako to nema odjek u Božijoj blagodati, a verujte, Gospod traži samo jedan maleni napor i On nas prosto zasipa svojom blagodaću. Ne samo kada smo u hramu, nego na svakome mestu
u svako vreme, u svakoj situaciji. I onda, tokom kanona Evharistije, kada hor peva pesmu Svjat, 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 svet, svet, sveci Bože, zapravo ponavlja anđeosku pesmu, čuje se molitva: Ti si tako zavoleo svet tvoj, da si i sina svoga jedinorodnoga dao, da niko ko veruje u njega ne propadne, nego da svako ima život večni. Kratko i jasno izložen hrišćanski program. Ti si sina svoga jedinorodnoga dao, da niko ko u njega veruje ne propadne, nego da svako ima život večni. Zato smo se i sabrali u liturgiji, zbog zadobijanja života večnog. Jer večnost počinje već tu. Kada počinje? Onim prvim rečima, uvodnim vozglasom, kada svešteni kaže: blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Što znači, sada ulazimo u jedan novi prostor. Prostor koji ne podleže dimenzijama vremena i prostora kojima smo ovde ograničeni na zemlji. Ovo je sada nebesko carstvo. To je već predukus, predosećaj onoga što je već prisutno sada i ovde među nama u svetoj liturgiji. To nije nikakvo prenosno značenje. I onda, kada čujete reči sveštenikove, a zapravo to su reči Hristove, svaki episkop kada služi i sveštenik, on izobražava Hrista kada kaže: uzmite, jedite, ovo je telo moje, pijte iz nje svi, ovo je krv moja. Sveti Jovan Zlatousti, tumačeći to mesto, kaže: veruj dakle da čak i sada kada se služi liturgija, to jeste ona večera na kojoj je sedeo sam Gospod. Znači, to nije uspomena na nešto što je bilo pre 2000 godina, jednom davno, tamo negde daleko, u jednom gradu, Jerusalimu, u nekoj gornjoj sobi. Ne, to se dešava u svakom hramu, svaki put kada se služi pravoslavna liturgija. Svaki put, jer ne služimo mi. Mi saslužujemo Hristu, a svi mi zajedno, sveštenici i carsko sveštenstvo, to ste vi, narod, ne izdvojeni jedan segment. Vrlo često mi koristimo reč laik, laici, pa se onda misli da je to neka druga kategorija u crkvi. Ne, laos je narod Božiji. I svako ko je pripadnik tog naroda Božijeg ima svoje naznačenje i svoj zadatak. Mi jednu vrstu zadatka, a svako od vas i svako od nas jednu drugu vrstu svoga zadatka. I svako na neki način i posle liturgije je pozvan da služi, da nastavi služenje. Kako? Da služi kroz dobra dela, da služi bližnjem. To je naše služenje. To se zove liturgija posle liturgije. Ali u liturgiji imamo jedan fenomen koji čuveni liturgičar 20. veka, otac Aleksandar Šmeman, dugogodišnji profesor, bio i rektor Duhovne akademije Svetog Vladimira u Njujorku, naziva liturgijsko danas. Vi kada pažljivo pratite bogoslužbene tekstove, vrlo retko ćete sresti pojmove koji se dotiču prošlosti. Ne, prošlost se oprisutnjuje u ovome vremenu, sada i ovde. Mi pozdravljamo sebe, on dva najveća hrišćanska praznika, o Vaskrsu i o Božiću. Kako? Mi ne kažemo Hristos se rodio ili Hristos je Vaskrsao pre 2000 godina. Ili pročitao sam na Twitteru ili preko Facebooka su mi javili da je Hristos vaskrsao. Ne, mi kažemo Hristos voskrese, to se sada dešava. Hristos se rodi, ne Hristos se rodio,
nego Hristos se rodi i odgovor je potvrdan, vaistinu se rodi. Jer on zaista iznova treba da se rodi u našim srcima. Vremenski posmatramo, naravno, on se u vremenu rodio od majke bez oca. U vanvremenskom prostoru, pazite, vanvremenskom prostoru, u onome što nadilazi i vreme i prostor, on je rođen od oca bez majke. A kada je rođen ovde na zemlji, to je ta tajna ovaploćenja, kada je Bog, drugo lice Svete Trojice, Bog, Logos, Reč Božija, postao čovek, kada se očovečio. Možemo slobodno i tako da kažemo. I onda, neposredno pred uznošenje jagnjeta Božijeg, Agneca, a od tog dela ćemo se svi, i mi sveštenici u oltaru, i narod Božiji, carsko sveštenstvo, pričestiti svi zajedno od tog Agneca, jagnjeta Božijeg, čuju se ove reči: blagodarimo ti nevidljivi care, koji si svojom neizmernom silom stvorio sve i obiljem milosti svoje priveo sve iz nebića u biće. Sam, vladiko, pogledaj sa neba na one koji su svoje glave priklonili tebi, jer ih nisu priklonili telu i krvi, no tebi, strašnome Bogu. A ti, vladiko, svetinje koje su pred nama, razdeli svima nama na dobro, svakome prema njegovoj potrebi. Plovi sa onima koji plove, putuj sa putnicima, isceljuj bolesne, lekaru duša i tela naših. Dakle, sve naše potrebe, sve naše brige, sve naše muke, još jednom su u istom tom zagrljaju neposredno pred sveto pričešće. Da nam ovo što ćemo sada primiti, telo i krv Hristova, da nam to zaista bude na pomoć i na spasenje i da Hristos bude iscelitelj bolesnima, da on bude putovođa onima koji putuju. Mnogi su vrlo često zbunjeni i tim rečima, ali i rečima iz Velike Jektenije, kada se molimo za one koji plove i koji putuju. Zar nisu oni koji plove istovremeno i oni koji putuju? Nije li plovidba vid putovanja? Čovjek može da putuje ploveći, može da putuje leteći avionom, može da putuje kolima, može da putuje vozom, može da putuje na kraju krajeva i pešice, kako su ljudi vekovima putovali, može da putuje i na magaretu i na konju, sve je to putovanje. E vidite, kada se pominju oni koji plove, crkva uvek ima posebnu brigu o onima koji idu na poklonjenje svetim mestima u svetoj zemlji. Jer nekada se samo morem dolazilo do groba gospodnjeg. Oni koji su polazili, kako mi to kažemo, na hadžiluk, to su oni koji plove, pa se oni izdvajaju od ostalih putnika. Naravno, svi ostali putnici imaju pomoć od gospoda. Ne prizivamo uzalud ime Božije i posebno Svetog Nikolu kao zaštitnika putnika, ali oni koji plove su, dakle, oni koji su krenuli na hodočašće do groba gospodnjeg. To je ovako jedna zagrada. Kada kažemo sve ovo, isceljuj bolesne, lekaru duše i tela naših i plovi sa kojima plove, putuj sa putnicima, na to mesto Sveti Nikola Kavasila, komentarišući, kaže: on, zapravo Hristos, nikada ne prestaje da svešteno služi. Ne služimo mi. Mi mu samo dajemo svoje ruke. Hristos je taj koji prinosi i koji se prinosi, koji prima i koji se razdaje. A posle primanja svete tajne pričešća, i to bi trebalo da bude još tu dok smo u hramu ili neposredno po dolasku kući iz hrama, u jednoj od blagodarstvenih molitava, a ovu molitvu je sastavio sveti Simeon Metafrast,
Kaže se, spali trnje svih sagrešenja mojih, dušu očisti, misli osveti, učvrsti sastave s kostima, prosveti pet prostih čula i svega me prikuj za strah tvoj. Znači, i posle toga mi se molimo da to ostane delotvorno u nama. Pazite, svetog pričešće, kao ni jedna druga tajna u ostalom, ne deluje na magijski način. Dođi, zini, primi, idi i gotovo. To ne deluje po tom principu. Zato se pre svetog pričešća sveštenik i obraća sa putirom ispred narodnih očiju i srca i kaže sa verom, sa strahom Božijim i verom i ljubavlju pristupite. To su uslovi koji su neophodni za pristupanje svetom pričešću. Strah Božiji u kome je početak mudrosti, vera i ljubav bez koje apsolutno ničega ne biva. I sada pogledajte kakav je raskorak koji svi mi činimo, i vi i ja, ni u čemu nisam bolji, možda samo gori od svih vas. Kada dođemo na jedno sabranje koje je već predukus nečega čemu idemo u susret, onog blagoslovenog carstva, pa umjesto da uđem u taj domen blagoslovenog carstva, makar tokom ova dva sata, koliko će liturgija da traje, ili sat i po, zavisi već od dinamike služenja, i onda kada na sredini te liturgije čujemo kako hor peva heruvimsku pesmu, mi koji heruvime tajno izobražavamo, trisvetu pesmu sada pevamo, zato sada svaku životnu brigu ostavimo. Vsjakoje ninje žiteljskoje odložim popečenije. Zato svaku životnu brigu ostavimo. I u tom momentu pogledajte oko sebe koliko njih će tada izvaditi iz džepa ili iz tašne svoj mobilni telefon i pogledati, a da vidim da ko mi se javio, da vidim kome je lajkovao, da vidim šta treba posle liturgije da radim. Da li je to ostavljanje svake životne brige ili nagomilavanje životnih briga i unošenje životnih briga tamo gde im nije mesto. To ne znači, dragi moji, da crkva ni podištava naše svakodnevne potrebe. Pa videli ste iz svih ovih silnih molitava i prozbi da se crkva moli i za mir, i za blagostanje čitavog sveta, za putnike, bolesnike, paćenike, sužnje, protiv svih naših tegoba i nevolja, i tako dalje, i tako dalje. Znači, nema ni jedne naše potrebe za koju bi crkva rekla, ne, to je od sekundarnog značaja. Sve je važno, zašto? Zato što je važan čovek koji se sastoji iz tela, duše i duha. Da pogledamo sada kako se ta celovitost postiže kroz sve te tajne. Mi smo nekako navikli da ograničavamo Božiju milost na onih čuvenih sedam svetih tajni. A svetih tajni je mnogo više nego sedam. Recimo nekada u hrišćanskoj drevnosti i monaštvo je bila sveta tajna, na nivou čak svete tajne. Ne kaže se uzalu zapravo da u crkvi postoji samo jedna tajna. To je tajna Hrista i tajna crkve. Sve ostale tajne proizilaze iz te tajne. Tajna Hrista, o tome govori drevnost naše crkve pravoslavne. I znameniti liturgičar 20. veka, profesor Jovan Fundulis, kada govori o liturgiji, kaže, možda bi prikladnije umjesto liturgija oglašenih i liturgija vernih trebalo da bude liturgija reči i liturgija tajne. Jer zaista u tom drugom delu liturgije se projavljuje tajna nad tajnama, tajna Hrista ovaploćenog koji je došao da bude razapet za nas. Hrista koji je dao telo svoje nama za hranu. Mi često čujemo u našoj svakodnevici, pogotovo
ljudi koji su u crkvi i koji bi zaista želeli da budu što dublje ukorenjeni u crkveni život, kako se pominju reči mistika, misticizam, mistično. I ta reč je na neki način M nedovoljno jasno shvaćena, M obavijena velom nečega nepoznatog. Pa onda, kad kažemo mistično, mislimo sada, ajde, ovde ima jako mnogo svetla, ovde nije mistično, ali eno tamo, blizu onog malenog ikonostasa, tamo gde gori jedno kandilo, tamo je mrak, to je neka mistika. Pazite, to su naši emotivni doživljaji. Kako doživljavamo sebe u jednom određenom prostoru? Pa kaže, ja ovdje, ovo mi deluje tako nešto mistično. Šta je zapravo mistika, misterion, tajna? Apostol ljubavi kaže i daje najlepšu definiciju tajne. A ovo je tajna vere. Bog se javi u telu. Kratko i jasno. Ovo je tajna vere, dve tačke, Bog se javi u telu. Znači, misticizam je najblistavija svetlost. Hristos je došao u svetlosti svoga božanstva. Na jedan nama možda čudesan način. Jer ni vi, ni ja, da smo kojim slučajem Bog, i sva sreća da nismo, mi ne bismo izabrali takav način da dođemo maltene inkognito, neprimećeno. Zašto? Zato što Hristos nije hteo nikoga da impresionira sjajem, nekim gromoglasnim dolaskom. Takav će biti drugi dolazak, dolazak u slavi, nego je došao da poživi sa nama, da bude u svemu istovetan sa nama, osim u grehu, da propoveda, da čini čuda i na kraju da doživi šta? Da doživi neblagodarnost. Ajde da je samo neblagodarnost kao nezahvalnost. Nego da doživi da ga oni kojima je pomagao i kojima je dobro činio, čije je mrtve vaskrsavao i čije je bolesnike isceljivao, da ga oni osude na smrt. To nisu bili Marsovci koji su pred Pilatom vikali raspni ga, raspni. Među njima je bilo mnogo onih koji su samo nedelju dana pre toga vikali Hristu Osana. I ne dešavali se to na neki način svima onima koji žele da budu ne tek samo hrišćani, nego hristonosci, da budu hristoliki ljudi, da vas danas kuju u zvezde, a sutra gaze po vama. Naravno, vi i ja to primamo na jedan težak način. A Hristos je upravo zbog toga došao i pristao da bude razapet. Razapet na krstu. Pazite, raspeće na krstu nije samo bio vid izvršenja smrtne kazne. To je bio način poniženja nekoga. Vi ste mogli, i naravno da su Rimljani imali druge metode ubijanja, ali ako su nekoga hteli da ponize, pa u tom poniženju da ga stave na neverovatne muke, onda je to bilo raspeće. Zašto? Zato što je to lagana smrt u neverovatnim mukama. Kada vam je celo telo, odnosno težina tela, zapravo obešena o vaše ruke i jednostavno vi malo po malo tonete, otuda ona donja prečaga koja se izobražava mnogim načinima prikazivanja časnog krsta, tako da prsti nogu dodiruju to, inače bi se telo pod težinom odjednom spustilo dole. Njima nije bio to cilj i Hristos nije bio prikovan ovde, kako je to često prikazano na mnogim ikonama i freskama, nego ovde. Oni su dobro znali sastav ljudskoga tela i snagu određenih žila i mišića. Da je ovde, to ne bi moglo da izdrži. Ovde snaga ovih žila može tokom nekoliko sati da izdrži težinu oba dela ovoga tela, znači na dve ruke. Tu je bio prikovan
i lagano, lagano krvario da bi na kraju umro. I koje su bile poslednje Hristove reči onda kada je rekao već oče oprosti im jer ne znaju šta rade, na sve što su mu ljudi učinili, Hristos je uzvratio ljubavlju, oproštajem. I rekao je, svrši se. Šta? Nije mislio na to da su gotove njegove muke. Ne, svrši se delo spasenja, svrši se ono zbog čega sam došao ovde. To je značaj tih reči. Ali i onda, ne samo ljudi koji su ga optužili, da su prolazili i vikali ua, mahali glavama svojim, nego i oni njegovi najbliži u koje je najviše poverenja imao, apostoli, učenici, sa kojima je sve delio, kakva je bila njihova reakcija? Strah. A strah je učinio da su se oni razbežali. I ko je ostao? Ostala je ona malena grupa žena koje ćemo kasnije u istoriji hrišćanstva znati kao žene mironosice, uz Bogomajku, prečistu Bogorodicu, i samo jednog jedinog muškarca, jednog jedinog od apostola, sveti Jovan Bogoslov, apostol ljubavi, koji je jedini ostao veran svome učitelju do kraja. Svi ostali su se razbežali. I kako onda, tako kroz čitavu hrišćansku istoriju, uvek su žene, majke, supruge, bake, sestre, pokazivale mnogo, mnogo više snage, mnogo više odvažnosti, upornosti, hrabrosti, nego muškarci. Ko je sačuvao seme pravoslavlja u prvoj polovini 20. veka, tako reći sve do 70. i 80. godina na prostorima istočne Evrope, ne politički, već geografski gledano? Žene. Žene kao majke i kao bake. Ko se trudio najviše da deca i unučad budu kršteni? Pa bake i majke. A muževi i dedovi su tog dana odlazili negde nekim poslom, zatvarali oči i tako dalje i tako dalje. Mnogima je to poznato iz naše prošlosti, ne tako davne prošlosti. Kada započinjemo naš život u crkvi, a on započinje svetom tajnom krštenja i miropomazanja. Miropomazanje se u zapadnoj varijanti hrišćanstva naziva i konfirmacija ili confirmation, ali uglavnom konfirmacija, koja je zapravo šta? Potvrda. Pa to i jeste potvrda. Zato sveštenik i kazuje one reči kada pomazuje svetim mirom i kaže na svakom delu tela pečat dara Duha Svetoga, pečat dara Duha Svetoga. I čelo, i grudi, i uši, i ruke, i noge, sve. Pečat dara Duha Svetoga da bude na svakom tom delu tela. Evo, još jednog pomena o tome koliko je značajna uloga svih vas kao laika. Miropomazanje koje svi primamo o onome danu kada smo i kršteni, to su dve svete tajne koje se dešavaju istoga dana. Tako reći, u istom činu, sve je to deo istog jednog bogoslužbenog čina, sveta tajna krštenja i miropomazanja. To miropomazanje je zapravo, ako hoćete, slobodno možemo da kažemo, rukopoloženje laosa naroda Božijeg. Da budete osposobljeni silom Duha Svetoga za službu u ovome svetu i da budete osposobljeni za pričešćivanje svetim tajnama, telom raspetog i vaskrslog Hrista. Krštenje koje nije povezano sa Evharistijom isto je što i smrt bez vaskrsenja, kaže jedan savremeni bogoslov iz 20. veka. I zbog toga bi
svetoj tajni krštenja i miropomazanja uvek trebalo da sledi pričešćivanje. Ako ne može u isti dan, onda sledećeg dana, da krštenje i miropomazanje budu u subotu, da bi to dete ili odrasla osoba, ako se odrasla osoba krsti, da bude već idućeg dana u nedelju, jer mi se krštavamo da bismo se pričešćivali. I šta sad mi činimo od svega toga? Od svega toga mi stvaramo ono u čemu smo sudeonici, svojom voljom ili ne, ali je činjenica da učestvujemo u svemu tome, a učestvujemo u svetu jedne virtuelne stvarnosti. I onda, napuštajući hram, izlazeći iz svete liturgije, čak i pričešćeni Bogom živim, mi ono malo celovitosti koje smo zadobili, malo te harmonije u jedinstvu tela, duše i duha, mi to rastačemo i to velikodušno rastačemo time što ponovo dobrovoljno potpadamo pod stege virtuelnog sveta. Zato što nas svakodnevno obasipaju svakojake poruke. Nije problem u porukama, dragi moji. Problem je u energijama kojima su te poruke nošene, a te energije su uglavnom negativne. Negativne. Evo juče, putujući, Prota Slobodan i ja, od bara do Budve, pa priča smo o svemu, u jednom momentu, ne znam o čemu smo razgovarali, rekao, pogledajte, i ja mu pokažem vest koja mi je tog jutra stigla, neko mi je poslao iz Amerike, kako je sada moguće, naravno, od svega se pravi biznis za određenu cenu, negde u nekom mestu u Teksasu, za one koji neće više da budu hrišćani, izvršiti proces raskrštavanja. Platite određenu cenu i tamo u nekom, po svemu sudeći, polusatanskom ili skroz satanskom obredu se vrši raskrštavanje i ti si samim tim završio sa Hristom, oslobođen si bremena krštenja. Dokle je svet došao? Dokle su zapravo ljudi došli? I koliko se u čovekovom duhu, u čovekovoj duši i njegovom telu vrlo malo izmenilo tokom hiljada i hiljada godina. Izmenile su se jedino i samo okolnosti. I zbog toga mi sve više postajemo posmatrači svete liturgije, umesto da smo učesnici u svetoj liturgiji. Pa neću danas ići na liturgiju, mogu ja to da gledam i na mobilno, mogu da gledam na televizoru. Danas imate toliko prenosa raznih bogosluženja i propovedi i predavanja, kad biste sedeli svakoga dana po ceo dan, ne bi stigli sve da, kako se to kaže, ispratite, da odgledate. Nije svrha u tome. Svrha je učestvovati telom, dušom i duhom. Biti prisutan, s jedne strane je to značaj da ja u svojoj kompletnosti budem prisutan u liturgiji, broj jedan. Broj dva, da budem sa ostalima, da budem deo zajednice. Niko se ne spasava sam, mi se spasavamo kao zajednica. Jeste pojedinačnim naporima, pojedinačnim trudom, snagom, svačije ljubavi i vere, ali mi smo svi u jednom brodu, u jednoj lađi. Ne zove se uzalud, centralni deo hrama, bez obzira o kom arhitektonskom stilu pravoslavnog hrama da se radi, ne zove se uzalud taj deo lađa crkve, brod crkve. Zato što s jedne strane to i podsjeća na lađu, na brod, a s druge strane smisao našeg boravka u tom mestu jeste da je to naša lađa spasenja. Tu se spasavamo, jedino i samo tu, u svetoj liturgiji. Naravno, svako sabranje nije istovremeno sabornost. Mi vrlo često čujemo danas tu reč sabornost. Imate sabranje na stadionu. Da li je to sabornost?
Ne bih se usudio da kažem da jeste. Imate neki rock koncert ili već bilo koji drugi koncert. Da li je to sabornost? Nije. Kada su apostoli primili Duha Svetoga? O danu Pedesetnice. Onda kada su ispunili dva uslova. Prvi, bili su zajedno, jer im je tako Hristos rekao, ostanite zajedno u gradu Jerusalimu dok se ne obučete u silu sa visine. Ali nisu bili samo zajedno, da su znači sedeli u istoj prostoriji u isto vreme. Ne, oni su bili zajedno u molitvi. Prvi uslov sabornosti, zajedništvo, prisustvo nas na istome mestu u isto vreme, ali da smo prisutni i zagrljeni i objedinjeni molitvom. A u isto vreme, rekao smo već, crkva prevazilazi dimenzije prostora i vremena, mi smo zajedno sa onima koji su pre nas živeli, a za koje se mi danas molimo, jer molitva je naš razgovor sa njima. Evo danas, u subotu su bile zadušnice, jedan od onih posebnih dana kada se sećamo svojih upokojenih, svojih milih i dragih. Koji je najdelotvorniji vid sećanja? Biti prisutan u liturgiji i moliti se za njih, dati njihova imena, da se pominju na Svetoj proskomidiji, onom uvodnom delu liturgije pre pravog, pod znacima navoda, početka, kada sveštenik vadi častice i pominje sva ta imena koja svi vi dajete na papirićima, na ceduljicama, da se pominju i živi za zdravlje i upokojeni za njihovo spasenje. Blagodat ne pokreće i ne oživljuje duše koje su zatvorene, kaže otac Georgije Florovski, čuveni pravoslavni mislilac, profesor mnogih univerziteta i u Evropi i u Americi u 20. veku. Znači, ne deluje na mrtve duše. Kinezi imaju jednu veoma interesantnu izreku koja kaže kišobrani deluju samo kada su otvoreni. A ja bih dodao i srca. Znači, ništa vam ne vredi kišobran koji ćete imati u sebe po kišovitom danu ako ga ne otvorite. Ništa vam ne vredi srce koje nosite u sebi ako nije otvoreno. Ako je srce zgrčeno strahom, ako je srce zatvoreno, da primi u sebe one koji su zapravo namenjeni vašoj brizi i vašoj ljubavi. Ne, mi ograničavamo ulazak tih drugih u naše srce zato što je on uradio ono ili ona rekla ovo ili ono. E vidite, što su otvorenija srca i otvorenije duše, blagodat mnogo lakše ulazi i oplemenjuje naša bića. Sveti Grigorije Niski, brat Svetog Vasilija Velikog, je bio čovek neverovatnih interesovanja. On je između ostalih dela napisao jedno delo koje se zove O nastanku čoveka. Ja ću vam sada samo pročitati pojedine naslove tih odlomaka, da vidite čime se čovek interesovao i bavio u četvrtom veku. O tome da je čovekova telesnost oblikovana da bi bila kao instrument kojim će se služiti razum. Znači, ukazuje na celovitost, sve treba da ide jednome cilju. O tome da čovekov um deluje preko čula, vida, sluha, mirisa, i tako dalje, i tako dalje. To su samo naslovi. Obrazloženje sna, fiziologija zevanja i fiziologija snova u četvrtom veku. Pazite, fiziologija zevanja. Oci tog perioda su bili izuzetno svestrani ljudi. Svestrani i po interesovanju, svestrani i po obrazovanju, trudeći se da ljudima ukažu na značaj te širine i svekolikosti obrazovanja, pre svega duhovnog, a onda i svetovnog, naravno, da sve bude deo jedne celine. Onda,
O tome da se um, slušajte ovo, ne nalazi ni u jednom posebnom delu tela, nego govori o razlici između pokreta tela i duše. Znači, ne možemo um skoncentrisati pa da kažemo, e, on je samo prisutan u određenoj hemisferi mozga. Ne. Um može da bude svuda prisutan. Najbolji dokaz je upravo prenatalni period i činjenica da nerođene, a žive bebe imaju moć sećanja prerazvijenog nervnog sistema. Kako? I to je mučilo naučnike sve do 1975. godine, tako reći do juče, kada je jedan Englez, Frank Lake, dokazao da je inicijalno pamćenje zapravo ćelijsko pamćenje. Da dete koje postoji posle začeća dva ili tri dana ili dve ili tri nedelje, tu još nema ni pomena o nervnom sistemu, ali nervni sistem kao potencijal postoji u njemu. Svaka ćelija ima moć pamćenja. To je takozvano ćelijsko pamćenje. I pazite, to jako mnogo znači. I govori o tome da naš život počinje ne od momenta rađanja, nego upravo od momenta začeća. I posljednji naslov njegov, koji ću navesti, zasnovanost učenja da je uzrok postojanja duše i tela jedan te isti. Znači, nema šizofrenije, nema odvojenosti. Ovo ja činim za moju dušu, e, sad ću lepo telu da dam na volju, sad ću lepo da se najdem, da se napijem, lepo da se provedem. Ne kaže apostol Pavle, uzalud sve što činite, u slavu Božiju činite. I kada jedete, i kada pijete, i kada jednu sestru kao ženu volite. Znači da se objedini sve ono što mi u ovome životu činimo. I za sam kraj, jedan primjer koji je na mene jako, jako uticao. Zato što me ta šestogodišnja devojčica, ako neko već zna i ako je čuo, neka mi oprosti. Ta devojčica, o kojoj ću sada da kažem nešto, me je mnogo čemu naučila. Kada sam tokom jednog od mnogih boravaka u Moskvi, a ovo o čemu govorim je bilo 2011. godine u januaru mesecu, posle jedne svete liturgije, a pre probe za roždestvenski festival, na koji sam tada bio pozvan da predstavljam pojačku tradiciju srpske pravoslavne muzičke tradicije i naše narodno crkveno pojanje, otišao sam u Tetrekovsku galeriju, jednu od najznamenitijih galerija sveta. I sad već probrano išao sam samo da gledam ona platna koja me posebno interesuje. S obzirom da nisam imao vremena, priznajem, da odem u hotel i da se presvučem, ja sam posle te liturgije i ručka koji je bio priređen za nas goste tamo, ovako u mantiji otišao u galeriju. I onda sam obilazio ono što sam hteo da vidim i prvo mi se učinilo da je neko o mene zapeo ili da sam ja zapeo nekoga, kao da me neko vuče za rukav. Pa možda sam, ne, ali oko čega bi zakačio? I sad ću, reko, malo bolje da osmotrim. I onda sam primetio jednu devojčicu, malenu tako. Nisam znao tada koliko ima godina. Kako prilazi, povuče me za rukav i pobegne. Tako u jednoj prostoriji, tako u drugoj. E, reko, sad ja pazim. I kad je ona prišla treći put da me povuče za rukav, a ja nju uhvatim. I kažem, e, sad te neću pustiti dok mi ne kažeš kako se zoveš i koliko godina imaš. I ona pogleda onako u mene, širokim onim plavim okicama i kaže, menja zovut Nataša i menja budjet 6 let. I sad ona odjednom preuzima
inicijativu i kaže, sad ona mene, ovako kao star mala, a znaš li ti zašto sam ja danas ovde? Pa rekao, verovatno koji svi mi da se divimo ovoj lepoti na ovim platnima, na ovim slikama. Kaže, jeste, ali mene je danas baka prvi put dovela u Tetrijakovku. Tako Moskovljani od milja zovu Tetrijakovsku galeriju, Tetrijakovka, tako tepaju je. I vidim sa strane jedna starija žena, baka, onako meni samo klimne glavom, kao u redu je, tu sam ja, pratim sve. Kaže, dovela me da mi pokaže jednu sliku na kojoj je prikazana jedna devojčica. Uvek su mi govorili da ću ja upravo ličiti na tu devojčicu, ali ne radi se ni o mom liku, ni o liku te devojčice, nego da mi pokaže šta znači preobražena lepota, lepota koja dolazi iznutra. I pa ste, to mi govori dete od 6 godina. Ja sam se bukvalno ovako kroz mantiju uhvatio za pantalone i kroz džep pantalona sebe uštinuo da vidim da li je to stvarno ili ja to sanjam ili mi se priviđa. I ništa, mi smo tu još malo porazgovarali. Ona je prišla baki, nastavili su svoju putanju, ja svoju i tako dalje. Ponovo smo se sreli tek dole u suterenu galerije, a u suterenu su najvrednija dela. Tu su čuvene ikone, tu se čuva najčuvenije od svih pravoslavnih ikona, Sveta Trojica Andreja Rubljova, kroz predstavu Tri anđela, Gostoljublje Avramovo zapravo. I sad ona meni prilazi ponovo, Nataša, mi smo sad stari znanci, i kaže, ej, da te pitam nešto. Jel možemo mi pred ovim ikonama, a to su i ikone i fragmenti fresaka, jel možemo mi pred ovim ikonama da se molimo? Znaš šta, Nataša, ne vidim zašto ne bi mogli da se molimo. Jer ove ikone vekovima pre nego što su našle svoje mesto ovde u ovom muzeju su bile u hramovima, u crkvama, u manastirima, u domovima mnogih vernih, i ljudi su se upravo pred njima molili. To je namena. To nije ukras, to nije dekor hrama. Ne, to je motivacija za molitvu. Jer je izobraženo ono što ljudsko oko ne može da vidi, ali ljudska duša može da oseti. I zato se ne insistira na tome da je to odgovarajući lik. Ikona nije portret. Vi kad vidite Svetog Georgija, Svetog Nikolu, to ne znači da je on apsolutno tako izgledao. Ima vrlo, vrlo malo onih ikona, to je sada zagrada, kao na primjer Mileševski Sveti Sava, koji može zaista da bude i njegov portret, jer kaže se da je rađen po stvarnom liku Svetoga Save. Sve ostalo je jedna, hajde da to kažemo, produhovljena slika. Ne neminovno kako je taj izgledao, nego kako se lepota njegove duše i suština onoga što on jeste odražavala kroz njegovu telesnost, na njegovo lice, na njegovo telo i tako dalje. Preko što da ne možemo da se molimo? I onda ona meni kaže, ajde, ajde da se molimo. I sad pazite mene, to je bilo pre 11 godina, tada sam imao 55 godina. Mene klipana od 55 godina, bukvalno tako, koji je zarobljen određenim formama i sad hajde sad da se molimo i ja sad stanem tu i ovako, a ona me udari po prstima i kaže, ne tako, niko ne sme da vidi šta mi radimo. Srce da ti se moli, i samo Bog da zna. A ti se ponašaj potpuno opušteno. Ja nisam verovao da mi to govori dete. Opet sam mislio, ili neki anđeo, nešto jeste, neka poruka. I verujte, ja tu poruku i pouku sebi vrlo često ponavljam, pa je onda zbog toga i sa drugima delim. Kako je istinita ona evanđelska reč, reč Hristova, kad je zapravo ponovio starozavetne reči, iz ust mladenec isuši, naime, iz usta dece i odojčadi
pripremio si sebi hvalu. Koliko puta naša deca u toku dana izreknu prave pravcate bisere mudrosti. I mi obično, a ćuti. Ne pričaj to. Šta ti znaš? Ma znaju više nego mi. Znaju ne zato što su veštiji na mobilnom telefonu i kompjuteri, nego mnogi od nas, nazovi odrasli, nego zato što čistotom i lepotom detinje duše osjećaju ono što smo vi i ja možda pogazili kroz tu životnu šizofreniju. A ako ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko, kaže Hristos. Nadam se da je ovo kratko putovanje premašeno. Evo, znak da treba da završim. Da je ovo maleno putovanje moglo barem da vam posluži kao putokaz, pa da i sami prvi sledeći put kada budete na liturgiji, da malo pažljivije osluškujete, prvo osluškujete, pa onda dobro čujete, a zatim i razmišljate o tim rečima, da ih usvojite i da to postane zaista deo našeg puta ka celovitosti. Puta koji sami ne možemo da pređemo, jer ničeg ne biva bez Boga. Hristos nije uzalud rekao, bez mene ne možete činiti ništa. Hvala vam i ovoga puta na vašoj pažnji i ljubavi. Hvala vam. Dragi oče Miloše, hvala vam na još jednom lijepom i nadahnutom predavanju. Vi ste pomenuli u prvom dijelu predavanja onoga sveštenika koji je besjedio 5 sekundi. Ovo što ste čuli, to primijenite, tako da se i mi potrudimo ove vaše lijepe pouke da primijenimo već sjutra na svetoj liturgiji, da se saberemo svi zajedno, bit će tu i otac Miloš, da zajedno svi služimo svetu liturgiju i da nam ta zajednička molitva i sjutra i u buduće svake nedelje i praznika kad se ovdje sabiramo bude na, zaista na osvećenje i prosvećenje i duša i tijela naših. Sad izvolite, ako ima neko od vas da postavi pitanje otcu Milošu. Poštovanje, svako dobro, dobro nam došli. Prvo pitanje je formalno, nije onako više lično, da li ste vi možda neke 89. 90. pevali u Sabornom hramu u Novom Sadu Salavej, moj Salavej, jer samo vaš glas može, čini mi se, tako nešto da ide u dubinu, pa onda beskrajnu visinu, ako niste. Ja jesam. Ja sam u Sabornom hramu u Novom Sadu prisutan već 60 godina, ne redovno, ali pre 60 godina sam prvi put ušao u oltar Novosadske saborne crkve kao šestogodišnjak i pevao sam dok sam bio civil, sada služim, prvo sam služio kao đakon, 2 godine bio baš đakon saborne crkve u Novom Sadu, a sada svaki put kada dođem iz Amerike uvek služim gde god se nađem, ali no, obavezno u mojoj crkvi. U crkvi u kojoj sam kršten, u kojoj sam venčan, duhovno stasao. Ali ne verujem da je ta pesma bila El Solovej, Solovej je svetovna pesma koja se ne peva u hramu. Pa bio je neki ruski hor, ali ajde sada da... Nešto rusko mane. Možda jeste bilo, pevao sam i sa našim i sa mnogim gostujućim horovima kao solista, ali sumnjam da je to bila ta pesma. Ali neka, svakako neka pesma jeste. 89. godine sam ja još živeo u Novom Sadu. Ok, neka bude da nije, izvinite. I drugo, vezano za celosnost i lečenje. Ja sam lekar po struci, pa a vi dosta pričate i znate, naravno, o psihosomatici, pa ne bih to razdvajao, ali u jednom delu ne ste mi zameriti ako kažem da je između ostalog Hristos došao da pokaže da je moguće izlečenje duše i tela, da kažem i lekarima. Iako on isceljuje. A znate i sami razdvajate lečenje i isceljenje.
Ako smo ovde govorili o celosnosti, kako biste označili onda tu, ako su već ovamo nestvorene energije, ne znamo šta je suština, da li možemo onda prihvatiti ovde da je moguće izlečenje duše i tela, makar po onim principima rekonstrukcije DNK, što je već neki Garjajev tamo, znate to sigurno, radio, ispitivo i tako dalje, tako dalje. Pa kako biste to označili, koja je to sila, mada opet ne može mimo ove, ali ajde fakultativno izdvojimo iz jedne celovitosti zbog, da kažem, pragme i da vas ne bih više zamarao, to je bilo konkretno pitanje, ako je konkretno. Da, evo ovako. Delimično ste sami odgovorili na to pitanje i tačno ste primetili, ljudi slabo obraćaju pažnju na to. Samo Hristos isceljuje, lekari leče. Lekari leče. Ali, ne prisustvujemo li mi upravo danas na polju medicine jednom posebnom obliku šizofrenije? Sada ću namerno da karikiram da recimo stručnjak za desno koleno malo toga zna o levom kolenu. On se specijalizovao samo za desno koleno. I da je, nažalost, malo lekara koji čoveka posmatraju u njegovoj celosnosti. I oni svi, usled nemanja vremena, usled određenog broja pacijenata koje on mora u toku dana da primi i tako dalje, obraćaju pažnju na simptome, ne tražeći uopšte, ajde da vidimo šta je uzrok svemu tome. I tačno, danas je ogromna većina svih obolenja, čak i mnogih oblika kancera, isključivo psihosomatskog karaktera. Kao rezultat poremećaja tog nesklada između duše, tela i duha. I kako Hristos isceljuje? Isceljuje tako što prvo govori, kaže, opraštaju ti se gresi tvoji, jer mi smo zgrčeni svojom grešnošću i usled bezbrojnih tereta i mnogih bremena u nama, to posle dugog perioda nošenja u sebi ne može da ne izađe negde na nekom organu. Kod nekoga se javi kroz... Jel, pazite, šta je u suštini kancer? Kancer je nešto najegoističnije što postoji. Ono što vas razjeda. I nisu uzaludne one terapije koje kažu, ako tvoj rak tebe jede, onda ti treba da pojedeš njega. Kako? Pa onda postoje mnoge metode gladovanja i tako dalje. Nemoj ga hraniti. Pa ste mi danas i kod uslovno rečeno zdravih ljudi načinom, pogrešnim načinom ishrane hranimo zapravo budući rak u sebi kroz ogromne količine šećera i uopšte ugljenih hidrata i tako dalje i tako dalje. Kancera nema bez suviška slatkosti u našem telu. Zašto se ljudi koji zaista vode brigu o pacijentima trude da uspostave ravnotežu između baznog i kiselog u našim organizmima? I za kraj, razlog zašto je to sve tako, vidim u onom prvom obraćanju čuvenog američkog hirurga doktora Bernija Ziegela, kod nas je isto prevedena njegova knjiga Ljubav, medicina i čuda. Sjajan predgovor pokojnog akademike Vladete Jerotića, jako dobar prevod. Bernie Ziegel, koji je bio profesor hirurgije, još uvek i vrstan autor, je na prvom času sa lekarima, specijalizantima, postavlja uvek sledeće pitanje. Kažite mi, koja će biti vaša prva rečenica vašem pacijentu? I sad uglavnom oni kažu, pa dobro, idemo da vidimo kakva je anamneza, da vidimo o čemu se zapravo tu radi. Kaže, dobro, to jeste važno, ali nije to prva rečenica. Koja će biti prva rečenica? I sad ljudi već izmišljaju šta prva rečenica, dobar dan, kako ste, već nešto iz svakodnevice. Kaže, ne, vaša prva rečenica mora da bude, slušaj, ja tebe volim. Da on shvati da je tebi stalo do njega, da je tom lekaru stalo do njega. On ne može da ga voli prvi put zato što ga je tek video, ali može da ga voli brigom svojom, brigom svojom. Evo, jutro sam isto pokazao kad smo se vraćali iz manastira Ždrebaonika, ili kad smo išli tamo, jedan moj prijatelj
veoma blizak prijatelj iz Novog Sada koji je kardiohirurg, koji radi u Novom Sadu, ali operiše i u drugim državama i kaže, poslao mi je par slika sa operacije. Kaže, evo da vidite, kaže, deo moje svakodnevice ovde. Kaže, reč je o pacijentu, ženi od 72 godine, u pitanju su zalisi, znači kardiohirurg. I taj čovek se svaki put pred operaciju duboko, ali iskreno pomoli Bogu. I ja svaki put kad mi on kaže, e, sutra proto mislite na mene, imam izuzetno tešku operaciju. Posebno ako su u pitanju mlađi ljudi. Jer hirurzi zaista su na izvoru onoga što je tajna života i smrti. I onda ja njemu uvek kažem, neka Gospod blagoslovi vaš um i vaše ruke, ali ne manje i srce. Znači, on mora da osjeća da želi tom pacijentu, ne samo ozdravljenje, da želi da vas postavi koliko je to moguće zdravlje, e da bi on sam posle Božijom milošću mogao da krene putem celosnosti. Pa zašto se danas govori o tim takozvanim integralnim pristupima zdravlju, gde je uključeno ne samo ono što mi doživljavamo kao medicinu, nego i način ishrane i način života uopšte, mnogo više kretanja, način razmišljanja, odagnanje svih negativnih misli, to je ono što porađa bolest u nama. Pogledajte samo recimo razliku kako su živela deca pre 20 ili 30 godina, na primjer, kako smo se vi i ja igrali dok smo bili deca, trčali, nije mogao čovjek da nas pokupi u kuću, u stan nazad. A kako većina dece, nažalost, danas provodi mnogo vremena sedeći ispred nekih ekrana, bez obzira da li je kompjuter, da li je televizor, da li je mobilni telefon, nedopustivo mnogo sati. Ostavimo sad zračenja po strani i to ima svog dela. Ali sedeti u ovakvom jednom položaju za mlad organizam koji tek treba da se razvija kroz sport, kroz kretanje, kroz pravilnu ishranu, ajde, hamburgeri, ovi, Big Mac, onaj Mac i tako dalje, to je trovanje, ne kažu uzalud, junk food. Hvala vam, odlično pitanje i sami ste odgovorili na njega. Hvala vam. Da li imamo još nekoga? Ako nema više pitanja, onda da se još jednom zahvalimo ocu Milošu na lijepom predavanju, na njegovoj žrtvi i ljubavi koju pokazuje prema nama, na njegovom dolasku. Ako Bog da ovu, kako već rekao ste, osveštanu tradiciju da nastavimo i dalje, da se ovdje sretamo u radosti i ljubavi u ovome hramu. I još jednom poziv da se sjutra saberemo svi na svetoj liturgiji. Hvala svima, živi i zdravi bili.